Beži. Nastavljamo dalje sa prenosom za medije. Sada su Kakaš Andrej Martinović i Ana Rustana Cega Džikić. Prvi će svoje utiske iznati Aleksandar Milutinović. Andreja Milutinović, ja se izvinjam. Miladinović. Aleksandar Miladinović. Da li sam to rekao? Nisam. Andrej Milutinović. Dobro večer svima, čestim saigračima na veoma važnoj pobedi. Mislim, sa samog početka krenuli sa jednom velikom željom i energijom da smo ušli u utakmicu tako i da, mislim, odigrali smo 40 minuta u tom intenzitetu i naravno bilo nekih padova, pogotovo kada su vodili sa 8 razlike u trećoj četvrtini, mislim. Ali bitno je da smo bili uporni i mislim da smo zasluženo dobili uzbog. Hvala. Da li imate pitanje za Andreju? Ako imate, molim vas da se... Aleksandar. Broj Aleksandara se poveća u ekipi, ali... Da li imate pitanje za Andreju Milutinovića? Ako imate, molim vas da se predstavite kažete s koje ste dalje. Ne, hvala. Neće me pitati zato što ne znam ko sam. Zavarali smo tebe. Zavarali smo trag. Češ prediš. Važno da nosiš burmu, burac. Najbitnije. Ugaži svima da vidim. Ostarici. Gospodine Džikić, izvoli. Dobro večer svima. Hvala što ste došli da izveštavate o Partizanu. Bila je to jedna teška utakmica, ali baš onako kao što smo očekivali. Zadar je sve ono što, kako bih rekao, mi ne volimo. Dugački su, pokretljivi, agresivni. Onako baš je teško igrati sa njima u situaciji da su rasterećeni. S druge strane, mi u situaciji da nam pobeda donosi opstanak u ABA JTD ligi. I moram na kraju da budem zadovoljan rezultatom. Zadovoljan sam i nekim delovima igre, nekim pojedinačnim rolama, ima i stvari kojima nisam zadovoljan, ali to je sve nama. Tako da nastavljamo da radimo. Nadam se da nećemo iza sebe više imati ovakve sedmice što se tiče bolesti i povreda, da bar možda radimo normalno. Ono što se kaže, izgubiš utakmicu košarkaški i ne pobediš košarkaški ovako. Sklopili smo se prvi put četvrta, petak uveče. To baš nije najidealnije, ali dobro. Uglavnom, što kaže moj prijatelj, s leve strane, ja sam uradio zašto sam doveden. Pa rekao, mogao bih da... Ako imate neke pitanja, ja ću pokušati da vam odgovorim. Mogu ja ako nemam. Ajde. Pavle Knežić iz Mesta Agencije Beta. Nije vezano baš za teren, ali direktno li oko terena. Ovi pobjednički krug na kraju, to je vaša ideja. Ako jeste, možete mi objasniti šta je... Namjeri za tobi i oni rock'n'roll punk klasici pre početka utakmice Exploited, Guns N' Roses, Party Breakers. Neće puste prti. Hoće puste. Jel tačno ste vi glavni DJ, to je da birate muziku? Ma daj, pustite priče kulovarske. Šta je sa krugom? Krug je nastao tokom jednog brainstorminga, se tako kaže. I mislim da je jedna lepa stvar.
ne vidim da neko može da smeta. Što se tiče tih nekih numera, nemam veze sa tim. Hvala. Da li imate još pitanje? Još jedan minus. Ju, kako pitanje. Ne baveš te ni novine.